U novoj sezoni emitovanja ubačene su neke nove rubrike, neke nove stvari. Izvesti koji kurac sad smeš kad sam... Tim što u novoj sezoni emitovanja ubacili smo neke nove stvari, Kunda džaga kunda, kunda džaga kunda, kunda džaga kunda. Že... Izvini, malo snijamo emisiju. Ako nije problem. Hvala ti, hvala ti. Neke interesante... Šta ti hoće, dečko, bro? Daj mi taj šik, daj mi taj šik. Ajde, skloni se, molim te.